hvala što ste još subotu ujutru tako nasmejani i spremni da započinjete sopstvene biznise. Kad pričamo o sopstvenom biznisu, često dolazimo do reči startup. Da li znate šta je startup? Često se startup naziva kompanija u svojih prvih godinu dana poslovanja, što negde jeste definicija, može da bude, ali to ne mora da znači da je kompanija i startup. Neka druga definicija startupa jeste da je to kompanija koja posluje u nekoj visokorizičnoj zoni poslovanja, neizvesno je šta će biti sa njom sutra i postoji mogućnost velikog profita. To jeste jedan od uslova da kompanija bude startup, ali opet postoji tu još nešto što kompaniju karakteriše kao startup i izdvaja kao takvu od drugih kompanija koje jesu mlade, jesu nove, posluju u zoni visokog rizika, ali nisu startup. Ono što je i na Wikipediji okarakterisano kao startup kompanija je negde i možda najbliže samoj definiciji startupa, a to je kompanija koja je dizajnirana da puno raste i da brzo raste. I to bi bila definicija startupa. Šta to znači? To znači da vi možete da napravite kompaniju, one man band, one man show, kompanija koja radi dobro, posluje dobro, ali je jedan čovek, da li to dizajner ili programer ili izrađuje pozivnice za venčanja ili šta god, to po definiciji nije startup. Potrebno je da u narednom periodu, u godinu dana ili 2 godine, kompanija ima veliki potencijal za rast, za brzo širenje, za napredak. Kada pričamo o tom životnom ciklusu, o prvih godinu dana poslovanja ili nekom određenom vremenskom fremu za poslovanje, često se srećemo sa normalnom raspodelom ili Gaussovom krivom ili kako već želite da je nazovete. U toj krivi, pored životnog ciklusa preduzeća, možete da pronađete još gomilu stvari, na primer inovacija ili raspodela ocena u školi ili još gomila primjera iz prirode se preslikavaju u Gaussovu krivu i ovaj središnji ispupčeni deo u stvari čini neku zlatnu sredinu, kako je nazivam. Onda ako pogledamo inovaciju, sam početak jeste inovatori, tu spadaju ljudi koji osmišljavaju, koji pokreću svet, koji donose nove ideje, nove inovacije. Odmah posle toga slede rani prihvatioci ili early adopters na engleskom i to čini možda nekih 15% populacije i u tih 15% su ljudi koji su prvi koristili, recimo na primjeru touchscreen telefona, prvi počeli da koriste smartphone, prvi počeli da koriste Android i tehnološki lideri i forsiraju dalje korišćenje nove tehnologije, prenose kao, ovo je strava, ovo je super. Iz reči u reči, ljudima, prijateljima, kolegama, tako dalje. Taj središnji deo koji čini nekih 70% populacije, to je ta većina. U ovom uzlaznom delu to je rana većina, u silaznom delu je kasna većina i to je 70% ljudi koji danas koristi smartphone aparate, da bi na kraju došli do nekih 10% pesimista i skeptika koji koriste touchscreen telefone samo zato što se više telefoni sa tastaturom ne proizvode. Ako gledamo to u životnom ciklusu jedne kompanije, to možemo da posmatramo. Idemo opet iz početka. Prvi deo jeste
recimo podiže su životni ciklus. Prvi deo jeste doba utvaranja, kada se ideje stvaraju, kada se osmišljava koncept, kada počinje kao, ja mogu da promenim svet, ja mogu da uradim nešto korisno, ja mogu nešto da izmislim, hajde da krenemo s tim. Nakon toga, u samom početku ove uzlazne putanje, dolazi se do doba povoja, tada se oformi tim, tada se uradi prva prodaja, tada se pokrene, napravi se prototip proizvoda, napravi se prvi koncept. Ta ideja dobije neki materijalni oblik. Nakon toga, ako sve ide kako valja, nastavlja se u globalnu fazu i to je ovaj jako uzlazni deo putanje u kome se sve fokusira na prodaju. Prodaja. To obezbeđuje profit, to obezbeđuje nova sredstva, dalju proizvodnju i cela ta priča postaje jako pozitivna i povoljna. Posle nekog vremena, sada to zavisi da li je 6 meseci, godinu dana, 3 meseca, dolazi se do faze adolescencije i u toj fazi kompanije shvate da prodaja nije najbolja stvar na svetu, da prodaja može i da se gubi, da treba da se razmisli o drugim stvarima, da treba počne da se razmišlja šta ne treba raditi, da se ne razmišlja samo, hajde, idemo. Znači, polako počinju neke kočnice da se udaraju, uspostavlja se neka administracija i priprema se kompanija za jednu zrelu, zdravu fazu koja se zove top forma i koja je u samom vrhu fabrike. Kada kompanija stigne gore do vrha, to znači da je ona i kratkoročno i dugoročno efikasna i efektivna, da sve funkcioniše kako treba. Naravno, to nije trajno stanje, to je samo jedan presek u jednom trenutku i konstantne promene su ono što očekuje kompanija. Zašto je to bitno i šta uopšte čini jednu kompaniju? Ako počinjete da radite kao jedna osoba, vi možete da gurate. Znači, možete sami da pokrenete preduzetničku radnju, da se recimo bavite dizajnom i da sami nalazite klijente, da sami šaljete fakture, da sami nacrtate to što ste prodali, ali nijedna kompanija na svetu, uspešna, velika kompanija, nije sačinjena od samo jedne osobe. Znači, imamo minimum 3 funkcije u svakoj kompaniji da bi ona mogla da bude zanimljiva kao startup, da bi mogla da se dalje razvije. Prva komponenta je proizvodnja. Znači, treba napraviti taj proizvod, to što će kompanija prodavati. Druga karika jeste sama prodaja, force koji će gurati tu ideju, tu inovaciju, taj proizvod na tržište. I treća, jako bitna karika jeste osoba koja će se brinuti o financijama, o finansijskoj uspešnosti i održivosti samog projekta, samog proizvoda, same kompanije. Sada kada pričamo o proizvodu i kada pričamo o kompaniji ili projektu i kompaniji, koja je razlika između projekta i kompanije? Znam. Razlika između projekta i kompanije je u trajanju. Projekat ima svoj početak i svoj kraj, a kompanija je dizajnirana da traje. Koja je najstarija kompanija na svetu? Ili koncept kompanije, koncept ideje? Evo, prošle nedelje su izabrali novog vođu. To je crkva. Crkva postoji, zasnovana je pre 2000 godina i ako posmatramo crkvu kao model, kao kompaniju, to je jako dobro i jako drživ model. Taj jedan čovjek, jedna osoba, svakako je bitna u kompaniji i to je lider, to je osoba koja će iznositi nove inovacije, koja će konstantno gurati kompaniju napred. To je preduzetnik, to je Steve Jobs, Richard Branson. Ali to opet nije dovoljna jedna osoba. Ne postoji idealan menadžer. Ne postoji osoba koja može da proizvede, da proda ili se brine o financijama u potpunosti. Jer
osoba je ili preduzetnik, ili proizvođač, ili je administrator, ili je integrator i brine se da se tim okupi. Ako pogledamo autobiografiju Richarda Bransona, Richard Branson, čuveni Virgin, on u svojoj autobiografiji u prvih nekih 10 strana pominje 100 puta reč mi, a tek nakon toga po prvi put se pojavljuje reč ja. By the way, njemu samo 2 poslovnih su uspela. Znači, on je krenuo Virgin Records, Virgin Interactive, sad šalje ljude u planetarne putovanja, orbitalne putovanja. Mi smo uspeli samo 2 posla. Jedan posao je Virgin Rights i drugi posao je Virgin Condoms. Nisu uspeli zbog naziva. Ono što dolazi kod kompanija kao pitanje u redu, ja sam osmislio ideje, napravio sam nešto, hoću sada to da guram dalje, hoću to da pokrenem. I onda se dolazi do zida zvanog financija. Kako ću ja to da financiram? Kako će moj proizvod urediti? Ja sam mogu da prodam jednoj osobi, drugoj osobi, trećoj osobi, ali da bih angažovao više proizvođača, više ljudi da gura, da proizvodi tu moju ideju, taj moj koncept. Treba više ljudi i da prodaje. I tu će uvijek biti neki disbalans u tome, ali kako započeti sve to? I u samom startup, u prvih godinu dana, 2 godine, i u tim početnim fazama izgradnje biznisa ili nove ideje ili celog koncepta jednog, dolazimo do mogućnosti finansiranja. Prva mogućnost finansiranja jeste iz ličnih sredstava, iz osnovnih sredstava. To se uglavnom vrlo brzo isprazni koliko god su velika. I onda se dolazi do čuvenog 3F, to su Friends, Family and Fools. Probamo preko njih nešto da prikupimo neka sredstva. Onda dolaze različiti krediti, jer već posle godinu dana ili ranije, ako se pokaže vaša ideja dobro, banke hoće da vam pomognu kroz kredite ili kroz investicione fondove, recimo Fond za razvoj inovacijne delatnosti je jako dobro osmišljen i solidan je grant im je 80.000 €. Dosta toga može da se uradi sa tim novcem. Ako krećete sami, tu je Nacionalna služba za zapošljavanje i njihova sredstva od, mislim da su 160.000 dinara sada, su dovoljna za prvih godinu dana izmirenih obaveza prema državi. Ne morate da razmišljate o tome, možete da se posvetite dalje inovaciji, dalje svom proizvodu i izgradnji celog tog koncepta. Tu su biznis akceleratori, startup akceleratori, koji su i napravili tu definiciju šta je to startup. Startup je kompanija dizajnirana da raste i to brzo. Jer jedino tako se njima isplati da pomogu. Nemojte toga da se bojite, to je super stvar. Ako neka kompanija ili investicioni fond ili venture capital hoće da ulože u vaš proizvod izvesnu sumu, to ne znači da oni hoće da vas zatvore, da oni uzmu to za sebe i da to bude njihova stvar. Jer oni gledaju njihov posao je novac, oni će pomoći, biti tu 2-3 godine da se to ne razvije i onda prodati taj svoj deo, jer je njima u interesu da obrnu novac i da oni nastave dalje, da traže nove zanimljive stvari i da to pokreće. Šta pokreće kompaniju? Mnogi ljudi kada počinju da se bave razmišljanjem o poslu, razmišljanjem o biznisu, o startupu, razmišljaju u smeru kao ja ću toga puno da zaradim. To je moj cilj. Kada se osnivaju partnerstva, priča se o tome kao šta ćemo da uradimo sa profitom? Zaradit ćemo puno para, kako ćemo to da podelimo? To mora da dođe. To je jedan deo održivosti. Dakle, profit jeste deo koji obezbeđuje da kompanija i dalje postoji, da i dalje živi, da bude održiva, ali nije to stvar koja pokreće novac, ne pokreće kompaniju. Inovacije pokreću kompaniju. Inovacije ne moraju da budu revolucionarne, ne mora da bude sijalica, ne mora da bude nešto potpuno novo. Inovacije mogu da budu i interne inovacije, inovacije u nekom poslovnom procesu.
Ja sam radio dizajn tako što sam slao klijentu radove, moj knjigovođa je fakturisao, to slao klijentu, imao sam problem sa time, to se sada promenio, našao sam program koji će umjesto knjigovođe slati fakture klijentu i to je za mene inovacija. Meni je poboljšan proces poslovanja i unapredio sam, to je inovacija. Šta znači inovacija? Koja je definicija inovacije? Inovacija je n na kvadrat, n puta n, odnosno novina puta novac. Ako inovacija ne donosi finansijsko poboljšanje u kompanijskom rečniku, u biznis svetu, to nije inovacija. Dakle, inovacije koje donose ludi naučnici, protopronalazači, koje nikada ne ugledaju svetlost dana, ne učine njihov biznis naprednim, uspešnim, to se ne može smatrati u poslovnom svetu inovacijom. Zašto su bitne inovacije? Recimo jedna priča sa kraja 19. veka, kad su ljudi već definisali to, pa sve na ovom svetu je izmišljeno, mi više ništa ne možemo da izmislimo, sve već postoji. Tada dolazi do jako bitnih inovacija. Recimo, nemački car, ne sećam se tačno imena, ne zamerite, ali on nije toliko bitan za celu ovu priču. Bitna je druga strana. Jedan Karl Benz koji je sedeo u svojoj garaži i projektovao kočije bez konja. To je bilo suludo. Zamislite, car koji je pritom obožavao konje, treba mu prodati kočije bez konja. Crkva, haos, to je pakleno delo. Čovjek je bio toliko uplašen, on je napravio automobil, imao je jednu brzinu i bio je sposoban da se kreće, ali nije smeo da izaći iz garaže. U tom trenutku dolazi njegova žena, Berta Benz, i 1888. godine muž je bio kod prijatelja ili u kafani ili gde god, ulazi u garažu, uzima auto, krade i vozi se nekih 100 kilometara i ide u posetu sestri. Put je trajao 12 sati i svima je pokazala da je to savršeno bezbedno, da i žena može da upravlja kočijom bez konja. Što je još bitnije, ona je usput napravila inovaciju. Ona je shvatila da taj auto ne koči dobro, pa je stala kod obućara i inovirala ceo taj koncept vozila, napravila je pakne koje i danas se koriste u kočionim sistemima. Još jedna jako bitna priča inovacije jesu inovatori aviona. Odlična priča jeste da su braća radila na konceptu aviona bez ikakvih sredstava, a sa druge strane je bila kompanija i čovek koji je iz pobude da će profitirati, da će napraviti, da će ostati kao lice, kao trag u istoriji, kao inovator aviona sa neograničenim budžetima, konstantno radio na drugom frontu kao konkurencija u izmišljanju aviona. Šta se desilo? Braća su napravili avion, obavili prve letove. Konkurencija, umjesto da je podržala to, da je nastavila to, da napređuje u tih prvih nekoliko godina avijacije, koliko ljudi je stradalo, koliko ljudi se zavakalo da se to učini dostupno. Taj čovek je odustao, on se povukao, znači on nije bio prvi, nije mu bio obezbeđen profit i on je jednostavno isključio se iz cele te utrke. Ime neću da mu upominjem. Dakle, inovacija jeste taj pokretač. U nekim ličnim preduzetničkim osobinama postoji ona čuvena priča da on je rođeni prodavac, ja ne mogu da prodajem, on je vidi se kako prodaje, može da prodaje na pijaci, može da prodaje kompanije, može da prodaje automobile, idemo od ruke. To se da naučiti. To su veštine koje se stiču vremenom, koje se izučavaju, koje se vežbaju i iznova i čovjek postaje prodavac. Isto je sa brojevima, sa administracijom. Ja ne znam, u početku nisam znao koji papir ide u agenciji za privredne registre, koji papir ide poreskoj upravi, čemu služi knjigovođa, čemu služi pravnik, onda tražite savjet koji vam trebaju od pogrešnih ljudi
I to se vremenom nauči. Ne znate da projektujete, imate problema sa vremenom. To se vremenom nauči, vežba se. Jedina preduzetnička osobina koja ne može da se nauči, nego je urođena, jeste spremnost na rizik. Spremnost na preuzimanje inicijative, na intuitivno prihvatanje i odvajanje dobrog od lošeg. Ja bih sada zamolio, ohrabrio, koliko imate neku ideju, koliko imate neki projekat, na nekoj ste početnoj fazi, nastavite napred. Nije teško, jako je dobar put, jako je izazovan, naučit ćete puno. Ukoliko ste već prošli taj deo i napravili ste neki proizvod, imate neku ideju, ušli ste u preduzetničke vode, nastavljajte dalje, istrajte. Može, postoji. Srbija je loša za poslovanje. Svaki preduzetnik će vam reći, moja zemlja je najlošija za poslovanje. I to je grešno. Problemi su prilike. Krize, kakva kriza? BMW je zabeležio, prošle nedelje proslavio kao godinu najuspešniju kompaniju od kada postoji. Koriste prilike, koriste te probleme koji nastaju na tržištu. Problemi su za velike i robustne kompanije, za male i brze i dinamične, problemi su samo prilike. Ono što je još jedna zabluda jeste da kako ću ja sad sam, šta ću s tim, to je sve jednostavno. Pokrenuti službostveni biznis je veoma jednostavno. Imamo primjere iz Holandije, iz Nemačke, gde je, recimo, jedan od naših klijenata u tom Beđu, on je radio za Nemački Telekom. I on je tamo bio angažovan prvo na projektu, pokazao se dobrim i Telekom mu je rekao, super je, ajde sada ti sam otvori svoju firmu i mi ćemo da odremljujemo tu firmu, nećemo da se vežemo za tebe da te zaposlimo. To je mnogo elegantnije za kompaniju. On se prvo uplašio svega toga, ali je ušao u tu priču i ono što je dobio jeste prilika da napadne i drugi kompanije, da nađe nove klijente i da počne da razvija sopstven biznis. Isto i u Holandiji. U Holandiji klijenti više ne mogu da zapošljavaju ljudi kod sebe, nego ih guraju da sami otvore, da sami pokrenu sopstveni biznis. Jer je ta klima sa puno malih agencija veoma dobra. Jer negde tek 1% od ideja, od kompanija se probije nešto dalje. 99% kompanija odustane na prvoj prepreci. To je, ne znam, imam ideju, trebam da odem do APR-a i tu se priča završi. Tih prepreka će konstantno biti i konstantno će se pojavljivati i izazovi je se razviti. Ima nekih pitanja? Koliko vas radi? Zaposleni. Samo zaposleni ili ste u nekim firmama i mešano? Vi koji ne radite, studirate ili jeste tražili praksi, ne radite praksi, javite se kompanijama za praksi, obavezno. To je super prilika da osetite malo kompanijski svet, korporativni svet, odvojen od akademskog sveta i obrazovanja. Odlični filteri za kompanije. Kompanije jako često ulaze u stručne prakse i mnogo znači kompanije. Nam se javljaju sada ljudi iz čitave Evrope, iz Španije, hoće da rade praksu u Srbiji. Ne vidite da ti ljudi dođu i rade prakse u našim kompanijama. Pokrenite se. Postoji i ono, bolje je da sedim za džabe nego da radim za džabe. Ja se ne bih složio, to je potpuno pogrešan pristup i to ne vodi napred. Ok?
neko ima primjer neki ili nešto konkretno što ga muči u poslovanju ili što može i sada, a možemo i nastavno posle da slobodno priđite, voljim sam da popričam, da podelim ostatak iskustva sa svima. Reci. Može tim fondovi? Samo mikrofon. Mikrofon možemo za Monka. Pored tebe i fondovima za start-up, što znate može. Kako mi kao mladi sa perspektivom možemo da pristupimo i da realizujemo neku našu biznis ideju? Evo ja ću ponoviti pitanje. Dakle, pitanje je kako može kao mlad da čovjek ili tim već oformljen da pristupi nekom fondu i da predstavi svoju ideju i da uđe u to. Fond za razvoj inovacijne delatnosti kao jedan, mi smo ga prepoznali kao najagilnijim fondom zato što ne traži ništa za uzvrat. Inovacijnifond.rs traži da ste osnovali kompaniju, deo društva sa ograničenom odgovornošću. Piše se projekat, za taj projekat je potrebno oko 2 nedelje da se napiše, na engleskom jeziku je. Tu ulaze sva non-disclosure agreements i zaštite prava intelektualne svojine i to je jedna od dobrih polaznih tačaka. Postoje, recimo, bit će danas, čini mi se, predstavljen Startup Live kao takmičenje baš za inovacije i nove ideje i pitching koncept. Dolazi se jedan dan, predstavljaju se ideje, radi se 2 dana sa mentorima i ponovo se predstavljaju ideje, biraju se pobednici, najbolje predstavljene ideje, nagrade su Commerce Festival u Beču, mesec dana TechCrunch, Tech Square u Pragu, tako da postoje, dostupne su te informacije. Hvala. Recimo, i mi u homepage-u smo, priča je bila 4 one-man benda, tumarali su različitim putevima, različitim idejama, bazirali poslovanje na internetu i u nekom trenutku smo shvatili da toliko dobro sarađujemo, toliko dobro poslujemo zajedno, da veoma često i zajedno idemo na sastanke kod klijenata i predstavljamo kompanije. I onda se pojavimo nas trojica i svako od nas da svoju vizit kartu, koja je različita od one druge i klijent prvo što pita jeste kao u redu šta je sad ovo, imam 3 različite vizit karte, koga ću ja zvati, koga ću... I onda mi izgubimo od sat vremena sastanka pola sata da bismo objasnili klijentu da je to u redu, da mi jako dobro funkcionišemo zajedno i da je sasvim svejedno koga će zvati od tih osoba. Kao logičan korak bilo je osnivanje zajedničke kompanije i to je homepage. U junu prošle godine smo osnovali kompaniju. Finansiramo se iz sopstvenih sredstava. Sa bankama tek sada uspevamo da stupimo u kontakt i da im objasnimo naš koncept i da im prikažemo naše ideje i počinju da nas razumiju. Zato što nas je sada već 13, plan je da bude nas 20 do kraja godine. Ono što je naša inovacija je nastup brendova na društvenim mrežama. I onda kada vas neko pita kao u redu šta vi radite, kao pa mi radimo na Facebooku. Šta radite na Facebooku? Upravljamo korporativnim stranicama na Facebooku. Šta to znači? A to znači da mi spakujemo jednu objavu za klijenta, recimo Nike, i ono što Nike komunicira na društvenim mrežama, to u stvari radi ljudi, to je agencija i to smo mi s time bavimo. To je jako teško objasniti nekome ko sa druge strane traži kako vi poslujete, ko je navikao, u redu vi ste automehaničar, možete ovo, ili vi ste najčešće nas vezuju sa programerskim kompanijama ili PR svetom, ali kao digitalna agencija
nastojimo konstantno da prikažemo da smo mi u stvari digitalna agencija zadužena za digitalne nastupe kompanije na internetu. Neka mi ne zamere organizatori, nisam mislio da ću govoriti, inače bih se sa njima konsultovali. Ja sam iz firme Iskon muzike iz Novog Sada, koja je vlasnik franšize Evropske grupacije muzičkih škola Hor muzika. Registrovana strukovnička škola, ali smo i od odnosa s javnošću do umjetnosti, pošto se ja bavim odnosom s javnošću. Dakle, možemo dati franšizu svima onima, ako ima ovdje muzičara, umjetnika, možemo dati franšizu ako imate bilo kakav prostor, ideju i želju da radite, javite nam se, organizatori će postaviti kontakt sa nama i možemo pružiti šansu, a ne mora biti samo muzika, da sada je to samo muzika. Evo, to mi sad palo na pamet kad se vi govorite. Hvala. Da li znate možda neki dobar primjer osoba s invaliditetom u zapošljavanju? U Srbiji, naravno. Čim se bavite? Ja imam neko udruženje svoje koje pokušavam da pokrenem. Veoma teško ide, sam sam u tome i ne znam toliko o tom oglašavanju osim Facebooka. To je znači, za sada se zasniva samo na tome, znači grupa, ne znam, stranica, profili, to je to. Ali to nije, znači udruženje nije kao neki posao koji može da donese neki novac. To je više, ja sam to primjer iz čist namere, što mi je više preko glave svega da ne mogu nigde da uđem, nigde nemaš pristup u suštini. Znači to mi je neki kao pokretač. Ali mi interesuje, radio sam u opštini kod nas, ja sam iz opštine Kovačica, nekih godinu dana, pa onda posle nekih 3-4 mjeseca još pola godine, preko nas sam sud za zapošljavanje i to je to, znači. Interesuje me da li znate možda neki dobar primjer gde neka osoba sa invaliditetom radi već duži niz godina ili tako nešto, ili da je započela sama svoj neki biznis ili tako nešto. Ja ne znam koliko ste upoznati s tim da firme određene plaćaju penale, znači ako nemaju, ne znam, 5% ili 2% zaposlena znači, na određenu sumu radnika. Dakle, to sam baš hteo da kažem da postoji neki zakonski... Izvini sam to prekinem. Znači, ne znam da ljudi znaju, znači firmama se više isplati da ne zaposle osobe sa invaliditetom i plaćaju te penale zato što im je to jeftinije nego da prave rampe, ne znam, toalete, pristupe i tako neke stvari. Ne znam s kog razloga je to tako država napravila, ali jednostavno je tako u Srbiji. Znam da je jako loše. Ono što svakako možete da iskoristite jeste internet i poslovanje preko interneta. Sad, čini mi se da je iz Pančeva momak koji jako dobro radi sa internetom, piše dosta tekstova i nastup na tom tržištu je dosta olakšan naspram tržišta i time se premošćava dobar deo tih. Mi tražimo konačno otvoreni konkursi, to uopšte ne gledamo pogotovo što je rad na računaru nešto što je prilično dostupno svima, nema tolikih prepreka. I generalno na konkursu gledamo ljude ravnopravno i svesni smo toga da u jednom trenutku treba neko od nas da zaposlimo i osobu sa invaliditetom. Konkretno nekih uspešnih studija slučaja ne znam.
prvenstveno zato što na internetu smo svi jednaki i ono što pogledamo na internetu ne vidimo koja je osoba iza toga, ne znamo puno toga jedni o drugima, tako da uveren sam da postoji ljudi koji se jako dobro snalaze i jako dobro posluju na internetu. Da li je to programiranje ili dizajn ili pisanje tekstova ili bilo koja veza na internetu, isto i za Facebook marketing, Google AdWords, tu može jako dobro da može i ispod da se radi podjednako kao advokat. Samo apropo priče o problemima koja ste imali. Može samo mikrofon? Samo apropo ove priče o problemima osoba sa invaliditetom, to je jedna ideja za start-up, zašto se neko ne bi bavio nabavkom, proizvodnjom ili šta već tih rampi ili stvari koje su potrebne za to. Samo toliko. Hvala, odličan primjer, stvarno bi mogla i mislim da bi PR bio olakšan toj kompaniji. Da se nadoveže, znači, to je celokupan problem društva i tako neke stvari. Znači, ne možeš dođeš na školu, ne možeš nigde, znači, da bi krenuo tako nešto komplikovano to sve, znači, trebalo bi. Mi smo i Švedska da imamo na svaki 20 metara pristup svugde, znači, tako neke stvari. Da ne dođem priču. Slažem se, problemi su prilike, to znači da ima puno prostora za neku kompaniju koja bi počela time da se bavi i da gura i da postavlja, jer nema konkurencije, tako da... Mikrofon. Evo ga, evo. Ili tamo. Ja ovako pričam, ako mi svi čujete. Ne, nego zbog streaminga. Zdravo svima, zdravo, ja sam Nemanja i imam jednu ideju, pa bih molio za jedan savjet ovako ukratak. Naime, planiram da napravim jedan sajt koji je u vezi sa hostelima u Beogradu, a ciljna grupa mi je naravno ljudi iz inostranstva koji, ajde kažemo, oni backpackeri koji jure samo da prolaze Evropom i da budu na jedna večer, dve večeri po nekim gradovima, naravno da budu što jeftinije, zato sam i planirao da mi budu hosteli. E sad, iako sam član međunarodne jedne organizacije i mogao bih nekako na nekom manjem nivou da dođem do nekog kao mini istraživanja tržišta preko anketa i tako, što znam samo dosta ljudi iz inostranstva, ali sad generalno nekako neki savjet za pokretanje nekog, ajde kažemo, globalnog biznisa, znači međunarodnog ovako start-upa, a koji su ti neki početni koraci kako da radim istraživanje tržišta preko? Znam da je malo pitanje... Gde je taj posao? Koja je platforma? Koristi se internet? Koristi se internet, da, bukvalno kao neki oglasni hostela sa dodatnim sadržajima kao što su ili tekstovi u Beogradu, ili mesta za izlazak ili restorani, jer bukvalno moja ideja je bila neka, kada neko kuca na Google kao, ok, hosteli u Beogradu, da ga zadržim kasnije na tom sajtu do kraja njegovog boravka u Beogradu, jer ok, ako dođem, prvo mi je da obezbedim smeštaj, gde ću da ostavim stvari, gde ću da se okupim. Posle toga, želim da vidim šta ima u tom gradu, gde mogu da jedem, gde mogu da izađem. Znači, bukvalno celokupni boravak te neke osobe kada dođe u Beograd, od početka do kraja da ga uhvatim, a kažem, žargonom da ga uhvatim i da bude na mom sajtu. E sad, naravno moram prvo da istražim šta ljudima treba kada dolaze u neki grad i kako bih napravio celokupan taj sajt, ali glavni problem je sada da napravim neku bolju analizu tržišta, to jest ljudi koji bi eventualno došli ovde u Srbiji ili Beograd, koje bih mogao da kažem da mi budu publika na ovom sajtu. Ono što je dobro jeste što olakšavajuća okolnost je što je celokupno poslovanje na internetu cele te priče, tako da preko interneta bi mogao vrlo dobro da nađeš te ljude, šta rade, šta traže, da istražiš konkurenciju, pretpostavljam da je to konkurencija i couchsurfing, ali sa druge strane neki booking.com bi moglo da bude konkurencija. Predlažem da pogledate šta Google izlistava kao rezultate, koliko se pretražuju ključne fraze hosteli, Beograd i
Pa evo, do sada sam već malo nešto istraživao i vidio sam da recimo Hostels in Belgrade se mesečno kuca na Google oko 350 puta. Što ja mislim da je za početak, dok se ne uhodam, što je sasvim ok broj, da mi dođe 10% tih ljudi da preko mog sajta ili da nađu hostel i plus da celokupni boravak u Beogradu organizuju, mislim da je ok. S druge strane, kakva je saradnja sa hostelima u Beogradu? Pa za početak, pošto sam već učestvovao na jednom sajtu, mislim sličnog, interiersana.com, kada smo radili tu prodaju i bio sam na početku tog startupa, radio sam prodaju i prvobitna ideja je ok, kao daću ti oglasni prostor sa 2-3 slike, sa, ne znam, 140-200 karaktera i to za početak besplatno. I kasnije kada bih, zato što je naziv sajta bih nešto u tom hostelsinbelgrade.com, tako, išao bih u nekom tom pravcu i za početak mislim da mi ne bi bili veliki troškovi ako ne bih naplaćivao. Ali kasnije kako bi se razvijao posao, naravno pravio bih ili više paketa, ako više klasa nekih tih paketa. Bilo bi dobro da nastavimo posle popričamo, jer imam par ideja koje možda nisu za sve. A još prvo je prvo. Stariji. Znači, samo vrlo kratko, dva primjera, jedna informacija vezana za mogućnosti zapošljavanja osoba s invaliditetom. Neko moje iskustvo, gospodin Dragoslav, čovjek koji je potpuno slep, znači ne vidi ništa, koji se bavi programiranjem i bavi se uvođenjem sistema plaćanja, znači payment processingom. I on je čovjek koji kad radimo takve stvari, radi takozvani accessibility, znači testiranje, da li slepe osobe mogu da koriste sajtove. Pretpostavljam da je većina vas poznato da slepi mogu koristeći određene softvere čitače, da koriste sajtove, samo sajtovi treba da se kodiraju na određeni način da budu pripremljeni za to i to nije nikakvo sveto pismo, postoji nekoliko pravila onog W3 konzorcijuma koje se ispoštuju. I sad, pošto čovjek ima stvarno izuzetan duh, ja vam šipnem mail i kažem, ajde pogledaj, molim te ovaj sajt, on me odgovori, evo pogledao sam te i kao ovo ne valja. Drugi primjer je, znači stvarno informacijne tehnologije i internet omogućavaju da ljudi koji su na određeni način hendikepirani mogu sebi da obezbede egzistenciju, apsolutno je pomoć društva potrebno u svemu tome, najčešće oni njihove porodice ne mogu to sami. Drugi primjer je, neću pominjati ime, ali ga većina internet zajednica zna, momak i mnogi su sarađivali s njim, što da su ga angažovali, što u nekim startupovima i tako dalje. Momak koji apsolutno ne može da pokrene nijedan, dobro ima jedan deo tela koji on tvrdi da može da pokrene, nisam proveravao, ali ne može da pokrene ništa sem glave. On ima, ja ne znam kako to funkcioniše, tehnički, ali pomoću nekog štapića koji drži uspije, neka ulica na kraju. Dečko se vrlo uspešno bavi grafičkim dizajnom, interfejs dizajnom, prevodi sa neka 2-3 jezika i tako dalje. Ono što bi bilo informacija, znam da sam ja možda neprimjereno ubacio malo humora u sve ovo, ali kako da vam kažem, mislim, hajde da na sve što nam se dešava pokušamo da pogledamo i na neki drugi način, da onda tu iznađemo ove prilike o kojima Nikola govori. Ono što je trenutno u toku je priprema projekta mape dostupnosti, veliki problem koji u suštini vrlo jeftinim sredstvima može da se razreši. Ja sam imao prilike da radeći u velikoj kompaniji posrađujući sa agencijama, teško je posrađujući s kompanijama koji su bili njihovi klijenti rade na CSR projektima i nevjerovatno je koliko sa malim intervencijama u prostoru, sa malim prilagođavanjem namještaja ili kuhinjske opreme, vi možete da olakšate život osobama sa posebnim potrebama. Trenutno se priprema projekat, to je klasična geolokacijska multimedijalna platforma. Ideja je da se kroz crowdsourcing, znači kroz angažovanje na kraju krajeva i svih vas koji ste ovde, da se kroz vrlo jednostavne aktivnosti, znači fotografisanje mobilnim telefonom, geolociranjem i prijavljivanjem raznoraznih prostora koji nisu dostupni
osobama sa posebnim potrebama, da se podstaknu kompanije, prvenstveno, a potom i države i svi oni drugi koji mogu i trebaju da pomognu, da se naši gradovi, naše zgrade, institucije i tako dalje učine što dostupnijim. Ja ću pustiti kroz sve moguće kanale tu informaciju kada ta priča krene, a mi ćemo pričati kasnije, pošto će za taj projekat trebati ljudi iz lokalnih sredina koji će moći da budu neka vrsta koordinatora ili na kraju krajeva da čekiraju te unosti. I bit ću vam stvarno zahvalan ako se uključite u projekat kad krenemo. Hvala. Ćao svima, ja bih samo da postavim jedno pitanje, nije vezano sad za ovu priču, vezano je više za, kad ste pitali da li je neko zaposlen, pa da li je samo zaposlen, pa ovako, ima puno ljudi koji su samo zaposleni, u stvari freelancera koji jesu i nisu zaposleni, u stvari zarađuju. U vašem mišljenju, pošto naša država nije predviđena i nije baš dobro naklona prema freelancerima, da li je, ako bi hteli da radimo legalno, ili ako se odlučimo da nam je to ceo životni put, da li je bolje raditi kao freelancer, plaćati sam porez, na primer, se sad svi smeju u sebi, ili oformiti firmu? Ako je oformljavanje firme rešenje, kako agencija ili preduzetnik može da radi preko, ili može da papirologijom otkrepi poslovanje preko freelance platforme kao što su Elance, Freelancer, Codesk i sl. To je baš zanimljivo pitanje, jer ja sam bio freelancer, pa sam onda otvorio agenciju zbog freelancovanja nezavisno od tih platformi, a na teritoriji Srbije i inostranstva. Ono što je kod nas još uvek prilično nezgodno jeste prihvatanje poreske uprave različitih dokumenta. Kod nas funkcioniše samo standardan invoicing, wire transfer, tako da ne može da se osmisli poslovanje preko PayPal-a ili recimo nama je problem Facebook nam ne šalje invoice kakav nam traži poreska uprava, tako da naši troškovi prema Facebooku nisu priznati od strane poreske uprave i onda nalazimo načine kako da to rešimo. Otvaranje paušalne radnje je nešto potpuno jednostavno i troškovi nisu veliki i negde obezbeđuje penziju kakva god ona bila sutra, zdravstveno socijalno osiguranje i to je jako pogodan. Ja bih samo da pojasnim pitanje, u principu svakome je jasno ako radimo direktno sa klijentom kako naplatiti ili fakturisati i kako on nama da prebaci direktno. Ali ako 80% prihoda freelancovanja dolazi sa neke freelance platforme, to je dobro sa platformom. Molim? To treba proveriti sa platformom. Da li ta platforma može da prihvati invoice koji izdaje agencija ili samo je to tako, znači stvari dogovora sa njima. Ono što znam, dok stigne mikrofon, jeste da je Elance baš popularan i dosta su pažnje posvetili Srbiji ovih dana. Nije to problem, svi oni rade, svi mi radimo, samo koliko nas plaća porez. Poštovanje može pitanje, odnosno jedna molba. Trenutno se, izvinjam se, juče sam se predstavio, danas nisam, Žarko Ptiček iz Advokatske Ptiček. Molba je upućena svima vama koji ne znate kako nešto funkcioniše što se tiče poreza i državne administracije. Trenutno se radi na zakonima o platnom prometu koji će sve to olakšati. Izmenjen je zakon o deviznom poslovanju. Za direktora poreske uprave je došao izvesni gospodin Simić,
koji su umeni u tome u red. Ja mislim da je moment da se svi zajedno izvršimo jedan pritisak na institucije i da to napravimo kako nama odgovara. Znači, tako kako vi mislite da treba, ako je Google faktura takva, onda se to ide i istera se kod administracije, da oni jednostavno to priznaju tako kako nama odgovara. Kada se menjaju zakon, učestvujete u javnim raspravama, dajete predloge, ima ljudi, ajde tako da kažem, iznutra koji to guraju. Barem je politički proklamovano da je IT sada jako velika stvar i da će se u IT ulagati. Ono što je našoj vlasti, ja mislim, nedovoljno vlastno objašnjeno to da se IT ne treba da se ulaže ništa posebno, nego da se samo rastereti ne od poreskih obaveza, nego od administrativnih obaveza. Znači, ne od novčanog plaćanja, nego od jednostavnosti dostavljanja te dokumentacije i tako dalje. I to će biti, molim, sporno platite i jako pritiskajte, bit će uloženo kako treba. Ja ne sumnjam ako pritisak bude dovoljno dobar. Druga stvar, konkretan odgovor na pitanje je svako koga pitate nešto u administraciji mora da vam kaže zašto to ne može. U suprotnom mora da uradi. Znači mora da vam kaže zašto to ne sme, zašto to nije dozvoljeno. U suprotnom mora. Ako kaže ovo ovako ne može, vi kažete dobro, napišite mi zašto. Nisam nadležna da napišem. Onda vi ste nadležni i da kažete. Izvolite i prihvatite to tako kako treba. Eto tako. Dakle, znam da trenutno ima problem, ali nismo mi ovdje da ispunjavamo njihove želje, nego obrnuto. Ali u našim glavama je stvar postavljena kako ne treba. Tako da, to je samo malo i kratak odgovor na pitanje. Pritisak i, kako da kažem, neodustajanje. Nastali Beatles. Ne bi nam znao. Yoko Ono je nastali Beatles. Hvala. Mi smo tu i danas. Slobodno priđite